akcioni plan i strategija i mere koje su predviđene tokom operativnog plana iz 2020. Na početku je sve to nekako stopirano, usmerili smo se ka zajednici na radu na terenu, ali onda nekako smo posle krenuli sa aktivnostima i mogu da kažem da je operativni plan za 2020. godinu, operativni plan mobilnog tima, realizovan uspešno. Sve aktivnosti koje su planirane su stvarane, počevo od informacije i upisa djece u predškolsku, prvi razred, dodeljivanje školskog pribora, obezbeđivanje nekog građevinskog materijala, održavanje različitih radionica, oblasti socijalne zaštite, zdravstvene zaštite, zapošljavanja, sve je to u roku, mislim, završeno onako po planu. Sad u 2021. realizujemo novi operativni plan mobilnog tima i upravo se kreće sa aktivnostima koje se tiču obrazovanja. Trenutno radimo na informisanju roditelja o upisu dece u predškolsku i prvi razred i nije samo informisanje, već i naši članovi mobilnog tima, pedagoški asistenti, ali saradnici škola rade na pomoći roditelja prilikom popunjavanja, ne sada i online, tako da postoji tu potreba za takvom vrstom podrške. Inače, kažem, operativni plan će se sprovoditi u skladu sa merama i mogućnostima, a lokalni akcioni plan za Rome se sprovodi, evo, treća godina, usvojen je 19. do 21. znači do kraja 21. i mogu reći da je bio uspešan, realizovan od strane grada, tako od strane nevladinih organizacija i drugih institucija.